U narednim minutima pričamo o književnosti za decu upravo. Dakle, koliko je teško u pisanoj formi deci predstaviti istoriju i kulturu, a pritom ih dovoljno zainteresovati da knjige ne ispuštaju iz ruku. Verujte, moguće je. To je jedna od tema o kojoj govorimo sa autorkom prve edicije knjiga o istoriji i kulturi za decu, profesorka iz Karlovačke gimnazije Jovana Reba, gošća jutarnjeg programa. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, bolje vas naravno došli. Vi ste nama ovde doneli neke knjige koje sigurno deca ne ispuštaju iz ruku, kao što je Jovana rekla. I sve počelo sa Nemanjićima. To je bila prva knjiga, je li tako? Tako je, tako je. Ja sam, kada je moj sin imao 4 godine, imala strašnu potrebu da mu pričam o našoj istoriji i kulturi, da sam ja volela priče iz prošlosti. Međutim, nisam mogla da nađem apsolutno ni jednu knjigu koja je bila za uzrast deteta ispod, ne znam, 13 godina. I tada sam dobila ideju da probam da iskoristim svoje znanje, doktorirala sam književnost, i da napišem knjigu o našoj prošlosti. I tako je nastala edicija o dinastiji Nemanjića prvo. I zatim sam prosto toliko bila uvučena u taj svet mašte da nisam mogla nikada više da prestanem i nastavila sam da pišem. Tako su nastale edicije o našim princezama i vladarkama, o kraljici Mariji Karađorđević, kneginji Milici, kneginji Ljubici Obrenović. I potom sam nošena inspiracijom napisala knjigu i o Mihajlu Pupinu, zato što nije postojala ni jedna o njemu za decu. Postojala recimo Nikola Tesla. Meni nije interesantno da pišem o stvarima koje su već postojale. Uvijek da se otkrije nešto novo. Uvijek da se otkrije nešto novo, i to novo me je dovelo do knjige na koju sam izuzetno ponosna, a to je knjiga Jovan i Agneš, koja je nastala u saradnji sa mojom prijateljicom, doktorkom Lidijom Turo. To je jedina knjiga na srpskom i mađarskom jeziku. Dakle, jedina dvojezična slikovnica za decu u našoj pokrajini koja se hvali multikulturalnošću, ali eto, nema knjige koje su istovremeno se bavile i mađarskim i srpskim svetom. I mnogo sam srećna što smo je svojevremeno objavile. U Vojvodini i te kako važna. I te kako je važna, i deca je prekrasno prihvati, zato što na jednom mestu mogu da vide oba pisma i oba jezika. I potom, jedna od mojih poslednjih knjiga se zove Upoznajmo Vuka i Dositeja, koja opet na jedan zabavan, a opet vrlo ilustrativan i edukativan način priča o njihovom detinjstvu i o njihovom značaju za nas, za našu kulturu danas. I moja poslednja knjiga, Fruška bajka, u izdanju Gradske biblioteke Novi Sad, koju trenutno i promovišem, govori zapravo ne samo o istoriji Fruške gore, našeg najvećeg prirodnog blaga koje ovde imamo, nego i njenoj kulturi i o ekologiji, koja je neizostavan deo kada pričamo o kulturi našeg planeta. Šta ste zapazili? Šta je to Mališanima najinteresantnije? Najinteresantnije je da dobra ilustracija prati priču, da bude jednostavnim jezikom, obično onim koji oni mogu da razumeju, i da je zabavno. Mora da ima humora u svemu tome. A ja nikada ne bih napisala ni jednu od ovih knjiga uspešno da nije bilo mog sina, koji je moj glavni recenzent. I kada sam bila u procesu stvaranja, ja sam uvijek njega pitala: da li razumeš ovu reč? Kako ti ovo zvuči? Onda bi on rekao onako iskreno dečije: e, ovo ti je mnogo glupo. E, ovo mi se sviđa, ovo je zanimljivo, ovo je smešno. I taj koncept sam zadržala kroz sve svoje knjige. Kasnije sam uključila i širu dečju publiku. Mobilisala sam decu svih mojih prijatelja i čitala im. I ako oni odreaguju, ako se nasmeju na mestu gde sam ja smatrala treba da bude element komičnog, onda sam znala da sam uradila dobar posao. I to je, mislim, bio osnovni faktor uspeha za moje dečije. Da li postoji neki favorit da ste onako primetili da se neka knjiga posebno izdvaja? Njima je najsmešnija poslednja knjiga Fruška bajka, zato što se tu pomalo poigram i sa fantastikom. Uključujem ideju da postoje zmajevi i dalje. I međutim, taj zmaj nije ni strašan, nije ni grozan. Ne, on je izuzetno komičan, zato što poseduje neku duboku kulturu i bonton. Da li živi na Fruškoj gori? Molim? Da li živi na Fruškoj gori? Živi, naravno, živi u unutrašnjosti Fruške gore, u Kuli Vrničkoj. I knjiga koju, recimo, deca jako vole, isto im je jako smešna i zabavna, knjiga o Dositeju i Vuku, jer tu sam se poigravala sa idejom šta bi bilo kada bi oni ponovo se sad stvorili među nama, šta bi bilo kada bi spomenici odživeli i gde bi njih dvojica išli. I onda, recimo, deca vole, kada odem na promocije, da maštaju. Onda ja njih pitam: pa što mislite, što bi oni sad radili?
radili. I onda oni kažu, prvo bi nabavili mobilni telefon i onda bi videli gde su i onda bi odredili lokaciju i onda bi išli vamo i išli bi tamo i bude jako zanimljivo. I ove, recimo sutra konkretno imam muzeju Vuka i Dositeja u Beogradu promociju sa decom i jedva čekam da čujem njihove ideje, jer vi kada njima predstavite knjigu, onda oni dalje maštaju. Recimo, deca iz škole Žarko Zrenjanin u Novom Sadu su odlučila da napišu drugi deo moje fruške bajke i da napravimo jedan mali scenariju pa da se po tome napravi predstava. Fascinantno je koliko su nam deca maštovite i kako lako ih je inspirisati na stvaranje. Da. Divno je što ste i ženske likove koje su bile zastupljene u srpskoj istoriji ubacili u knjige. Toga nije bilo mnogo i rekli ste, ubacili ste knjigu, napravili ste knjigu Mihajlu Pupinu za koga nije bilo nešto za decu, ali isto tako nije bilo i za srpske vladarke, princeze. Tako je. Ja smatram da je jako velika mana naših istorijskih udžbenika što se obrađuje samo jedan deo istorijske priče. Gde su žene? Dakle, sve nas jako interesuje kakav je bio privatan život u srednjem veku ili u 19. veku, a to ne možete naći u istorijskim udžbenicima i zato je deci često istorija dosadna. Svede se samo na godine i na neka imena. Brojeve. Uglavnom. Da, i učenje na pamet, da. Tako je, ali kada vi dobijete kompletnu priču, vi onda možete da decu zaista zainteresuje, da oni nađu svoje mesto u takvim pričama. Zato mi je bilo bitno kada sam pisala knjige o knjeginji Ljubici, kraljici Mariji i knjeginji Milici, da obuhvatim ceo taj period. I ja kada pišem o knjeginji Milici konkretno, ja pišem i o Kosovskom boju, ja pišem i o knezu Lazaru, ali isto tako pišem i o nesretnoj sudbini princeze Olivere, koja je bila naša prva diplomatkinja, zato što je uticala na divljeg Bajazita da ima nežniju politiku prema nama, koliko se to moglo u strahovito surovim vremenima. Zatim, kada pišem o knjeginji Ljubici. Ja pričam i o prvom i drugom srpskom ustanku, ali pričam i o snazi tih žena koje su stajale iza tih muškaraca dok su se oni borili. Ili o kraljici Mariji Karađorđević, o kojoj se nipošto ne priča dovoljno, ženi koje su zvali kraljica srca, koja je i kada je nije mogla da se vrati u Jugoslaviju posle Drugog svetskog rata, nastavila do smrti da šalje humanitarne pakete. Dakle, koliko god je srce bilo slomljeno, što je više ovde ne prihvataju iz političkih razloga, to nije sprečilo da ona čini velika i dobra dela. Nemate ništa protiv ako neko stariji od 13 godina pročita knjigu? Apsolutno ne. Ja uvek pozivam roditelje da čitaju i volim da kažem, nije da deca ne čitaju. Mi roditelji im ne čitamo. To je osnovni problem zapravo. Nijedno dete od 3, 4, 5 godina, 6, 7, 8 neće reći ajde idemo u knjižaru da kupimo knjige koje su za moj uzrast pa ću ja onda da postanem maštovina što naučim. To je posao nas roditelja. I zato pozivam uvek roditelje da u redu je, telefon ćemo svi imati, ali pozivam ih da kupe toj deci knjige. Imamo toliko prekrasnih knjiga. Ne samo mojih, naravno. Dovoljno je samo ući u bilo koju knjižaru. Prosto zovu. I da pomognemo deci u tom izboru. A telefon kao telefon, on nam ne gine svakako svima nama. Ali kao što ja neću ponuditi alkohol ili cigaretu svom detetu, pa tako ne moram ni da mu guram telefon i kompjuter u ruke prerano. Tako. Ali knjige su prekrasan način da se svi zajedno povežemo. Čisto ne znamo što radimo s decom. Pa kada čitamo zanimljivu knjigu, zabavno je i meni i mom detetu. A vi ste rešili da poklonite tri knjige? Tako je. Našim gledaocima danas. To će biti Jovan i Agneš. Tako je. I ko je bio Stefan Nemanja puta dva. I Sveti Sava i Stefan Prvovenčan. Jel tako? Da. Da. 290-2633 naš je broj telefona. Pozovite nas ako želite da budete ponosni vlasnici jedne od ovih knjiga. Tako je. Da. A ja i dalje razmišljam o onom zmaju. Ja. Da, ovo iz Vrničke kule, da znate. Da. Ja ću zadržati ovu Fruškogorsku. Zagledajte se sledeći put kada je tu Vrnik, svašta može da se desi. Tako je. Hvala mnogo na gostovanju. Hvala vama.